Lickov najbolji prijatelj. A, kuckalo, vidim da konačno praviš ostavu za odlaganje alata. Tako je, veliki štrumfe. Najzad će u kući biti mjesta za zbirku mojih umotvorina. Ne, hvala, Kefalo. Pokušavam da sutarasim koje štarija, a ne da ih sakupljam. Hej, gde je Lickov? Trebalo bi da nam pomaže. Prepraste mi, krepite, dolazi Lickov. Izvinite što kasnim, ali nisam mogao da odem dok je Fircika bio u stvaralačkom zanosu. Pa, šta misliš, Gruberu, zar ne izgledam božanstveno? Naravno, Lickov, nego da li bi mi doštrupao tu dasku? Zar ni jedan štrump ne prepoznaje pravu lepotu kad je vidi? Mali Mikole, pazi što radiš, Lickov! Pazim, Saso, nego šta? Jeste li dobro, štrumpići moji? Nismo dobro, veliki štrumpi, ali moja ostava uništena. Stvarno, Lickov, zašto ne paziš šta radiš? Kraj toliko ogledala, kako da vidim bilo što osim sebe? Uostalom, samo sam žela da mi svi štrumfovi vide šešir. Lickov, Lickov, Lickov. Kada ćeš prestati da gledaš samo sebe i shvatiti vrednost timskog rada? Timski rad, Čempo! Tako ćemo pohvatati one bedne štrumfove! Ne, ovo mi liči na još jedan od tvojih propalih izuma, Gargi. Čuti, ti trula tikvo bez semenki! Uskoro ćemo vidjeti selo štrumfova ko na dlanu! Sjajna prilika za pičurinu Gargija. Sad, Čempo, okreći pedale! Brže, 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 brže! Brže! Uspjelo je! Uspjelo je! I, Gargi, mogao bi da uvežbaš sletanje. A, divne li prirode? Ne prestaje da me opčinjava. Šteta što i ostali štrumfovi ne cene istinsku lepotu. Ja cenim. Ko si ti? Ja sam jedan usamljeni đavolak po imenu Čičko, ali od sad neću više biti usamljen jer znam da si ti neko ko će mi biti prijatelj. Stvarno? Sviđam li se ja tebi kao što se sam sebi sviđam? O da, mislim da si najbolji. Hvala ti što si mi dopustio da pridržim ogledalo, Lickov, to je velika čast. Znam, i ja to osjećam. E, Lickov, ostali štrumfovi su baš srećni što te imaju. U pravu si, bolje da se odmah vratim u selo. Ne želim da ostalim štrumfovima uskratim zadovoljstvo da me gledaju. To je odlična ideja, Lickov. U stvari, zašto ne bismo obojica pošli? Šta to radiš? Zaklanjaš mi sunčeve zrake. Samo želim da ostanem s tobom, Lickov. Tako nas dvojica više nećemo biti usamljeni. U pravu si, Čičko. Jedva čekam da pokažem ostalima svog novog drugara. Čičko je savršen prijatelj. Nikad mi ne protivreči. Aj zašto kad si ti uvek u pravu? Čičko samo govori Lickov kako je divan. Stalno isto. Lickov ovo, Lickov ono. Mrzim. Lickov ovo, Lickov ono. Uostalom, znam jednog štrumfa koji bi ti bio mnogo bolji prijatelj od Licka. Nijedan štrumf ne bi bio bolji prijatelj od Licka. Grbave mi vrbe, zar se nikad ne umre slušajući Čička? Mrzim slušanje Čička. O ne, samo sam se umorio jer ga nosam naokolo. Sad možeš da siđeš, Čičko. Ne mogu, Licko. Kako to misliš? Zato što smo mi bliski prijatelji, Licko. Od sada ćemo provoditi puno vremena zajedno. Moram da se otarasim Čička, veliki štrumfe. Ova dodatna težina je loša za moje držanje. Mrzim loše držanje! Čuo sam za ovakve đavolke. Kad se jednom zakače za nekog, jaki su kao 20 štrumfova. Tako je! Kad najdem na nešto valjano, ja se odmah prilepim. A ti si najbolje što mi se ikada desilo, Licko. Jesam li osuđen da večito trpim ovog đavolka na glavi? Možda nisi, Lickov. Postarat ću se da iz svojih knjiga doznamo napitku koji bi oslabio Čičkov stisak. Ne slušaj ga, Lickov. Obećavam da ću ostati. Blago meni. Ne brini, Lickov. Čičko neće odoleti mojim puslicama sa štrumflizmom.
bi dobro da imali, imam veliki apetit. A te kakav ukus! Hoćeš malo, Licko? Sve delim sa svojim najboljim drugarom. Znam, Čičko, znam. Uspelo je, Čempo, uspelo je. Rekao sam ti da timski rad olakšava lov na štrumfove. Da, Gargi, baš je lako. Jao! Brže, Čempo, brže, brže. Moramo da prepadnemo te bedne štrumfove. Kako ti kažeš, Gargi? Uspori, Čempo! Ne bi te zanovetan, Gargi, ali ovaj timski rad i nije baš tako sjajan. Čičko, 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 zašto odmah ne siđeš? Daću ti primjera knjige Život genija, priča o Štrumfu Kefalu sa posvetom. Oprezno, Kefalu, protivno, Čičko nikad neće sići. Pa, možda i onako nikad neću sići. Uostalom, šta je važnije od druženja sa najboljim prijateljem? A da neko vrijeme provedemo odvojeno? Zvedi se, Licko, moj novi liftomatik će sigurno skinuti Čička sa tvoje glave. Mrka mi, brka, uhvati mu se štrumfovi! Hajde, kuckalo, štrumfovi! Mrljavo je mih, mrvota, Čičko se još drži! Zar nije zabavno, Licko? Ne vredi, Čičko, ja smo sjedinjeni. Tako je, Licko, sada smo tim. Bojim se da ne postoji formula koja bi ostavila Čičkov stisak, Licko. O ne, nikad više neću biti sam. Ne brini, Licko, bit ćemo zajedno. Jedina nada nam je da nađemo retku đavolju travu koja će delovati na Čička. Što je ta trava? Ja nađem tu travu. Ali bit će nam teško da je pronađemo. Pošao bih bilo kuda, samo da se otarasim Čička. Ja tamo ne idem. Dobro bi nam došla pomoć u traženju đavolje trave, Licko. Ali ako odem tamo sa Čičkom, mogu da se uprljam. U redu, Licko. Sačekaj ovdje dok mi sakupljamo đavolju travu. To je odlična ideja, Licko. Sad još više vremena možemo da posvetimo jedan drugom. Ovog puta, Čempo, potrudi se da naučiš šta je timski rad. U protivnom, učit ćeš šta je kućni rad. Razumeš? Kako ti kažeš, Gargi? Ti bedni štrumfovi neće moći da mrdnu kad ih poprskamo im lepljivim sprejom. Ovde nismo pogledali velike štrumfe. Konačno, Čempo! Večeras, štrumf paprikaš! Mora da je grozno imati malu štetočinu kraj sebe koja stalno brblja. Da, Kefalo, znam kako je to. Dovoljno smo tražili mali moji štrumfovi. Bojim se da u ovoj močvari nećemo naći đavolju travu. Ali zato sam ja našao vas! Gargamo! Pumpaj, Čempo! Pumpaj! Radi! Ej, ne mogu da se maknem. Baš šteta. Konačno nešto lepo da se desi. Ostali štrumfovi su uhvaćeni dok su pokušavali da mi pomognu. Ti si tako jak i hrabar, štrumf, Licko. Siguran sam da ćeš ih izbaviti. Ovog puta, Čičko, nisam siguran da si u pravu. Gargamelova kuća nije mjesto za djevoljka kao što si ti, Čičko. Zašto ne siđeš i ne odeš kući? A ne, kući ti, tu i ja. Znao sam da ćeš to da kažeš. Vidiš šta sve možemo zajedno, Čempo? Da, ali šta imamo toga? Ja ne jedem štrumfove. Uživaj posmatrajući mene kako ih jedem. Moram nešto brzo da preduzmem. Hej, možda možemo da upotrebimo Gargamelovu napravu? Mogao bih da pokušam. Nikad nećemo spasiti ostale štrumfove. Grešiš, Licko. Grešim? Ja
neću moći. Još jedan štrumf, drž ga čempo. Brže, Čičko, brže. Deluje. Dobrodošli, volim goste koji ne kasne na večeru. Šta je ovo? Ti nisi štrumf? Jesam, Čičko. Jesi li ukusan kao štrumfovi? Ne, ali sam odličan prijatelj. Šta? Silaću odavde, mala napasti. Ne brini, Gargamele, možda si izgubio štrumfove, ali dobio si novog prijatelja. Prekini! Šta će biti sa Čičkom, veliki štrumfe? Ne brini, Licko, siguran sam da može da brine o sebi. U pomoć! Mamice moja, mamice! Pa, Licko, kakav je osjećaj biti slobodan štrumf? Predivan. Bebe mi od tebe, ne zvučiš oduševljeno? Ne shvatam šta je Čičko video u Gargamelu. Ja sam mnogo lepši. Da. Čičko je shvatio da mora da te pusti da bi bio pravi prijatelj. Ne brini, Licko. Imam savršeno rješenje za tvoj problem. Ja, Kefalo Štrumf, bit ću srećen ako budem tvoj novi najbolji prijatelj. Ponekad najbolji prijatelj može da donese glavobolju.